Strogo lokalno. Izmenama i dopunama i zadržavanjem opštinske odluke o mesnim zajednicama, sadašnja lokalna vlast smatra da mesne zajednice kao mogu... Iz prilike septembra 2003. godine preduzeće Gramex promenilo. Strogo lokalno. U ovom danu veoma teško je dobiti željeni telefonski broj. Strogo lokalno. Poštovani gledalci, dobrodošli u još jedno izdanje emisije Strogo lokalno. Ove nedelje povod za gostovanje u našem studiju imaju organizatori Trofeja Beograda, turnira koji će se održati ove subote u hali sportova Ranko Žerelica na Novom Beogradu. Sa nama u studiju je Srđan Matić, koji je jedan od organizatora, predsednik Kickbox Saveza Beograda i trener Bojana Džepine, koga ljudi sa ovog ovde podneblja najbolje poznaju. Dobar dan i dobrodošao. Dobar dan, Bojana Staši. Evo ovako, za sam početak, kao neko od organizatora, čuli smo da će biti u subotu Trofej Beograda, spektakularno veče će, pretpostavljam, biti, ali da ne bih ja pričao o tome, da čujemo tebe, šta sve očekuje one koji dođu u subotu da vide uživo i Bojana i ostale borce? Pa, Trofej Beograda je jedan međunarodni turnir koji se održava dva dana kod nas u Beogradu, bit će od 15. i 16. juna u hali sportova Ranko Žerelica na Beogradu. Turnir je međunarodnog karaktera, gde trenutno sad još su prijeve u toku i imamo preko 300 boraca iz 6 zemalja i nekih 55-6 klubova. Tako da smo prebacili prošlogodišnju cifru i mislimo da ćemo svaki godine imati taj turnir u još većem broju, još više učesnika. Ono što je zanimljivo, mi u subotu uveče u 20.30 časova imamo finalno veče trofeja, što smo počeli od prošle godine da praktikujemo, i tu finalisti sa tog međunarodnog turnira Trofeja Beograda rade uveč uvedne mečeve, a kao šlager večer radit ćemo tri meča za profesionalnog prvaka Srbije i jedan meč za profesionalnog prvaka sveta u 88,6 kg između našeg Bojana Džepine i Luke Žuljevića iz Hrvatske. E sad, ajde prvo da čujemo koji su to mečevi koje nas očekuju kada je u pitanju profesionalni prvak Srbije. Imamo, čini mi se, i reprizu od prošle godine, Novak Radulović i Mijajlović, je li tako? Jeste, prošle godine je bio jedan jako, jako dobar meč visokog kvaliteta i borba je bila stvarno žestoka, imali ste prilike da vidite to. Bilo je malo, ljudi pričaju da je tu bio malo čudna odluka sudija, ali ne bi ja sad o tome. Bilo je dosta varnica posle toga po društvenim mrežama i to, tako da mislim da će ovaj revanš biti žestok. Tako da bi to... Odličan uvod. Odličan uvod. Imamo meč između Jovani Milovanović i Marine Đekić. Jovana Milovanović je nosilac pojasa profesionalnog prvaka Srbije i branit će ga ovaj put. I imamo meč teškaša između Nikole Filipovića, koji je aktuelni prvak Evrope, i Strahije Mitrića iz kickboks kluba Viktori. I onda nas očekuje ono što mnogi, pogotovo iz opštine Stara Pazova, sa nestrpljenjem iščekuju tu subotu i već su počeli da zovu i pitaju ima li karata, a karata ima, i to ću te pitati malo kasnije, gde mogu da se nabave karte za subotu, tačnije gde mogu da se kupe. Takođe, čini mi se revanš Bojan Džepina i Luka Žuljević. Jeste, ono što će biti zanimljivo jeste da su Luka Žuljević i Bojan Džepina dva puta već odmerili snage. Prvi put je to bilo na svetskom kupu u Budimpešti pre dve godine, gde je u finalu su se našli i Bojan Džepina je odnosio pobedu. Međutim, nažalost, prošle godine na prvenstvu Evrope Bojan i Luka su se sreli u finalu prvenstva Evrope, gde je Bojan imao težak put i pobedio je mnogo ozbiljne borce do samog finala, gde je taj put imao mnogo do finala, mnogo lakši Luka Žuljević. Mislim da je bio tu dosta svežiji i da je tu u neki poen odlučio o pobedniku, tako da je Bojan izgubio od Luke Žuljevića. Ovo će biti jedan fenomenalan revanš i
sasvim sam siguran da će tu Bojan da odnese potpis. Sad, ako bi mogao da nam približiš, kako uopšte se borci i koliko je naporno spremati se za jedan takav meč, koja su odricanja koje moraju da kickbokseri podnesu, jer mislim da o tome ljudi ne znaju baš puno. Naravno, razgovarat ćemo kasnije sa Bojanom, pa ćemo čuti iz njegovog ugla, ali ti kao trener vrlo dobro si upoznat sa celokupnim tim trenažnim procesom, ali nije samo trenažni, imaju oni i ono što mi kad gledamo, kažemo, gladuju zbog merenja. Molim, tako možeš to da nam malo približiš. Pa jeste, ako imamo, prvo, imamo, bojam se, dosta takmičenja amaterski u ovako federaciji i tu su dužina trajanja runde je 3 runde po 2 minuta. Poduju se tačni udarci, tehnički izvedeni dobro, sa određenom dozom snage. Evo, u profesionalnim borbama to je malo drugačije. Runde traju po 3 minuta, 5 rundi, znači Bojan i Luka će raditi meč od 5 rundi po 3 minuta, gde se boduju samo udarci koji nanose štetu protivniku. Znači, što je mnogo drugačije i zato mislimo da je u ovoj situaciji Bojan dosta u prednosti. E sad, malo je drugačiji način treninga za profi mečeve i za amaterski, jer je dosta duže traje, taktički moramo drugačije malo da se spremimo, jer jete, dužina je veća, pa moramo da rasporedimo dobro snagu. Tako da je to. Što se tiče tih nekih stvari koje se ne vide oko, što mi kažemo, ba dobro, vidi, fino je ovo, a nije baš nešto mnogo dao od sebe, mogo je bolje i tako dalje. Ima mnogo ljudi koji daju sebi za pravo da komentarišu to, ne znaju koliko su to velike odricanja. Prvo, da bi dotrali kilažu, svi ti borci imaju 5-6 kilo više pre, jer moraju da vam bude pun stomak da bi mogli dobro da treniramo. Ako stomak nije pun, nemamo energije i sam taj trening ide nekom drugom smeru da izmori dosta organizam. Tako da mi tu kilažu obično par dana pred sam meč regulišamo, gde se smanje malo treninzi, jer nemamo goriva za rad. Imamo tu razne metode. Kada, vruća voda, dosta soli. Imamo varijante gde se protivnik dosta pije vode pod 8 litara dnevno, pa smanjuje na 5, na 3, na 2, pa uzima samo proteine da ne bi zadržavao u sebi, da organizam kasnije nastavlja da izbacuje tu vodu, u stvari da navikne da ima dosta tečnosti u sebi, mora da izbacuje, na kraju izbacujemo tečnost koja nam je potrebna za, što kaže, za svako da... Sad, izvini, moram tu da te zaustavim, da bi te pitao šta je meni sad zanimljivo. Oni imaju dan pred borbu merenje. Jeste. I sad on faktički, ajde da kažemo to, gladuje, izbacuje vodu, šta sve ne radi, i onda treba za 24 sata da se bori. Jel ima on, i koliko je to naporno, da on povrati svu tu energiju i snagu? Mislim, pretpostavljam da gubi ipak snagu. Dosta se energije tu gubi i snage, ali znate kako jednom borcu, tako i drugom. Tako da su prilike dođu negde na isto. Pa pokuša se u tih nekih 24 časa, mada imamo i više vremena, zvanično merenje će prije biti u 2 sata u petak, pa onda uveče, do večera je meča, sutra veče, ima, boga mi, više od 24 časa da se oporavi. Tu se uzimaju razni vitamini, minerali, pokušava da se oporavi organizam što bolje, uz hranu i određenu i tako dalje. E sad, ima jedna, ajde, mogu ja da ispričam anegdotu, jer sam bio prisustvovao jednom meču, ti si naravno bio van ringa kao trener Bojanov, kada je on se u Smederevu borio protiv Cetićanina, i Miloš Cetićanin iz Futoga, ili tako? Ne, iz Novog Sada. Iz Novog Sada, gde mu ti uporno govoriš šta i kako da udara, ali on te prosto, ali to je već možda negde 4. ili 5. runda, faktički kao da te uopšte ne čuje. I kada se sve završilo, kada je prošlo par dana, nažalost Boki je izgubio taj meč, ja ga pitam, dobro bre Bojane, Matić ti priča stalno, trener ti priča, uradi to, kaže on, ali on ne zna da ja nemam snage to da uradim i to da udarim. Tako da, stvarno je izuzetno teško, i iako to zvuči kad kažeš 3 minuta, 5 rundi, kao pa šta je to, ništa. 15 minuta to je ništa, da, ali znamo da tu je
znate što je tu najgore? Što ste stalno pod tenzijom, stalno ruke moraju da stoje gore, stalno očekujete neke snažne napade od protivnika i vi čak i kad stojite i kad se gledate, vi trošite energiju. Organizam vuče neku energiju i onda bude nam čudno, kao ja ovi nisu se dobro pripremili. Taj meč sa Cetičaninom je bio u jako visokom tempu i bio je jako naporan. Cetičanin je jedan jako dobar iskusan borac, čak i bio prvak sveta, tako da ne možemo to da zanemarimo. Tad mi se Bojan zdržao, ja kaže, hoću da te čujem, sve te čujemo, ne mogu da uradim, kaže, bole me noge. On je imao i dan danas vuče neku povredu iz tog meča. Boga noge uputio mnogo tih okikova na koje sam mu ja davao savjet iz ugla. Mnogo ih je i Cetičanin izblokirao, pa kad dođe udarac cevanicu, to jako boli. Jednom prilikom sam čuo da negde onako opisuju kada dobiju blok za low kick, kolenom na primer, da je to kao da su udarili sve snage o ivicu zida. Pa jeste, znate kako, to je pun kontakt, kada neko podigne nogu i udarite kosku o kosku, to mora da boli. E sad, ja sam isto bio borac, pa znam, na treningu kad mi se to desi, ja kukam, idem, trčim u krug, jao, boli me. A na samom meču kad radi adrenalin i kad se totalno skoncentrisuje na nešto drugo, to se bukvalno ne osjeća. I još jedno pitanje pre nego što pređemo na celokupnu organizaciju samog turnira. Koliko posle traje oporavak i kakve su posledice po borci? Pa oporavak mi obično tada usledi jedna pauza duža, verovatno u cirojnu 15-20 dana, mjesec dana, zavisi već da nas očekuje neka naredna borba ili ne. Ako nas ne očekuje ništa naredno, onda se borac dobro odmori, pošto se mnogo uložio i psihofizički se uložio u taj meč i psihički se treba dobro spremiti za to. I onda kad to sve prođe, onako laknu, i onda kažemo nije mi nije od čega, sad moram da odmorim neki period i onda naravno opet se ulazi u trenažni proces i tako dalje. Sad ako se meč završi bez nekih povreda, to je dobro. Obično ide ediranje cevanica tih mesta gde su bile povrede. To ste da te pitao koji su načini da se... Pa obično se stavlja led i dosta lediramo ta mesta i jednostavno ono odmor, sam odmor od treninga. Kaži mi, koliko je teško, ti si, ako se ne varam, od prošle godine na mestu predsednika Kickbox Saveza Beograda, koliko je teško organizovati jedan ovakav turnir? Pa znate kako, prošle godine sam ja to sve uradio sam. Kickbox Savez Beograda je organizovao trofej Beograda skroz sam i to finalno veče, tako dalje, i tu sam uložio sekretar Bojan Milosavljević i ja smo uložili baš mnogo vremena i truda i energije i posljednje atu snage smo dali. Čak smo mi sklapali, rasklapali ringove i pomagali ljudima oko toga maksimalno. Sad već ove godine smo se mnogo bolje organizovao i Kickbox Savez Srbije nam je pomogao u organizaciji tog finalne večeri, tako da je sada dosta daleko lakše. Ali nije lako, znate kako, prvo i osnovno što nam se koči je novac. Treba skupiti to, mnogo košta, sve treba platiti, sve te borce, smeštaje sudijama, pojaseve, razne takse. Treba dosta sponzora naći i to je ono s čime se najviše borimo. Ali smo imali sreće ovog puta, izašao nam je u susret opština Stara Pazova, teo bih da im se zahvalim ovim putem, i Gradski sektor za sport i omladinu grada Beograda nam je isto izašao, oni imaju neki budžet koji uvijek odvajaju za taj trofej Beograda i bili smo skoro na razgovoru s njima za budžet za sljedeću godinu i izašli su nam maksimalno u susret i rekli su da će se potrude, da su prepoznali naš rad i da će nam pokušati neko da poveća budžet i to im se zahvaljujem ovim putem isto. Negde čini mi se, to je negde moj možda i subjektivni utisak, da je u poslednjih možda 6 do 10 meseci nekako malo možda i ekspanzija kickboksa, da se to nekako podiže na viši nivo i da se sve više ljudi okuplja, da su sve više zainteresovani, da gledaju mečeve, da prate. Kakav je tvoj lični utisak, pošto si mnogo više u tom sportu, naravno? Jeste, kickboks je jako popularan. Jako popularan među ljudima i rekreativcima i ljudi koji se aktivno takmiče i bore. Ali u posljednje vreme smo, Kickbox Savez Beograda i Srbije, napravili smo neki, imali smo jedan konkursni razgovor i da smo usmjerili sve to da moramo to više da propratimo medijski. Jer imamo mnogo prvaka sveta, Evrope, naši borci su
visoko kotirani. Mi smo zemlja posle Rusa odmah najbolja što se tiče kickboksa u svetu. Sad smo dobili tu čast da smo ušli u porodicu olimpijskog sporta. Sad nam ostaje jedan dug period da radimo dobro, da usaglasimo naša pravila sa olimpijskim komitetom, gde ćemo da bi dobili nastup na samim olimpijskim igrama i sad uložimo velike napore u tom smeru. Šta smo radili? Jednostavno smo potpisali ugovor sa O2 televizijom i pokušali smo jedno 4-5 eventa da napravimo u toku godine i to mislim da ćemo ove godine ostvariti. Ovo je već četvrti koji smo radili. Radili smo trofej Beograd prošle godine, imali smo zlatnog kickboksera u Smederevu koji je bio sjajan turnir. Tako da imali smo Serbian Open jeste. I sad opet trofej Beograda, tako da mislim da... Znači, za svaki slučaj oni koji ne budu baš mogli da stignu u subotu, da dođu i lično iz prvih redova hale Ranko Žerelica pogledaju mečeve, imaće priliku da gledaju u prenosu na O2. Na O2 odloženi snimak. Znači, ono čim po završetku meča biće odloženi snimak, tako da ćemo imati priliku da gledaju. Tebi kao organizatoru želim uspešan turnir, da sve protekne u najboljem redu, ne sumnjam da je sve na vrhunskom nivou što se tiče same organizacije i naravno da kao treneru poželim sreću u meču koji će se odviti kao finalni između Bojana Džepine i Luke Žuljevića. Hvala i nadamo se da ćemo da opravdamo očekivanja. Strogo lokalno. Poštovani gledalci, ponovo smo u studiju i pored mene je Bojan Džepina, neko koga Staropazovčani i naravno svi građani opštine Staropazova vrlo dobro poznaju, neko ko će u subotu raditi meč za profesionalnog prvaka sveta protiv Luke Žuljevića. Bojane, dobrodošao i prvo pitanje za tebe, da li si spreman za subotu? Sad je ovaj težak period kada su se završili treninzi, ali doterujete, kako vi kažete, kilažu pred merenje. Dobar dan, Aco, i tebi. Hvala na ovako lepoj najavi. Dobar dan gledalcima. Kaži mi, koliko je teško sada to gladovanje? Mnogo vode se unosi, malo se jede. Pretpostavljam da je to negde i psihički jako teško. Pa jeste, skidanje kila generalno, to je svim nama borcima je najteže pada. Ta poslednja nedelja, završni deo priprema gde se unosi mnogo vode, smanjuje se hrana, izbacuje se slano, ne jede se ništa slatko, samo proteinska hrana i mnogo se pije vode. Kaži mi, da li se dešavalo, na primjer, dođete na merenje i neko ima, ovo je meč do 88,6 kg. I sad, na primjer, evo, recimo, ne ti, ali evo, Luka dođe i ima 88,700. Šta se u tim situacijama dešava? Pa meni, recimo, mečeva sam mnogo odradio, nije se dešavalo ni meni, ni mojim protivnicima, ali ima primjera gde se to dešava. Sad zavisi od organizacije i zavisi od protivnika da li će to da prihvati ili neće da prihvati, tako je. I oduzima se od premije, znači tipa 10-20%, ne znam koliko zavisi, a može i uopšte da se ne radi meč. Kaži mi, da li si ti spreman za subotu? Pretpostavljam i za tebe težak pripremni period. I više nego spreman. I više nego spreman. Imao si do sada dva meča protiv Luke Žuljevića, jednom pobedio i jednom izgubio, ali kaži mi, da li ti on odgovara kao borac? Pa znaš kako, prošle godine na svetskom kupu sam prvi put radio s njim u finalu u Budimpešti, tu sam ga pobedio, bio je meč onako dosta intenzivan, on je borac koji se dosta kreće, dosta radi nogama, više je onako amaterski borac, ovo je ipak malo drugačije bodovanje, drugačija su pravila, traže se jaki odsečni udarci, tako da mislim da bi tu trebao ja da bolje prođe. Da li je istina da baš i ne voliš te borce koji se tako mnogo kreću po ringu? Pa istina je. Više volim da stanemo jedan naspram drugog pa da odmerimo lepo. Da razmenimo to kako valja. Kaži mi, šta mogu da očekuju svi oni koji dođu u subotu u halu sportova Ranko Žerelica? Pa ono što sigurno je da mogu da očekuju jesu dobre borbe. Biće tri meča za profi prvaka Srbije. To će biti jedna dobra uvertira i jako dobri mečevi pred
ovaj glavni meč koji ja radim za profesionalnog prvaka sveta i pobeđujem sigurno dobru i vatrenu borbu. Kaži mi, da li imaš neke rituale, kako se pripremaš za borbu? Mislim, isključivo na evo, taj dan ili par sati pred ulazak u ring. Znamo da uglavnom sportisti imaju te svoje neke rituale, teniseri imaju svoje, to sada ne pominjemo, ali kakva je situacija kod kickboksera? Evo, prvi put imam priliku da razgovaram sa profesionalnim kickbokserom, pa me to zanima. Da li imaš svoj neki ritual? Pa recimo pred meč dosta odmaram, generalno par dana pred meč, ne krećem se puno, uglavnom sam kući, onako pripremam glavu, što mi kažemo, za taj moment. Mnogo situacija ima kad mnogo mečeva odradim u glavi pre samog meča, znači stalno analiziramo, isprobavamo, a pred sam meč u slačionici ono odradi se dobro zagrevanje i onda volim jedan period onako da ostanem sam u slačionici i da se dobro saberem, da se pripremim u glavi i onda kreće. Kaži mi, da li uvek čuješ trenera koji uglavnom urla iz tvojeg plavog ili crvenog ugla, jer imali smo eto i situaciju, malo pre smo pričali sa Srđanom kada je bio zlatni kickbokser u Smederevu i on uporno govori Bojane low kick pa desni udarac, low kick pa desni direkt, a nikako Boki da ga posluša i onda kažemo šta se tu dešava, ti kaš ali ja nemam snagi u tom momentu, četvrta, peta runda. Tako je, to je. Matke inače važi za jednog od glasnijih trenera, svi ga živi čuju, ali eto ponekad u ringu prosto toliko se fokusirate da jednostavno neke stvari koje on viče iz ugla u datom momentu nisu možda reprezentativno, možda se izvedu, iako to deluje i njemu i publici da bi to možda moglo, ali niko ne zna kako je nama u tom momentu u ringu, da li imamo snage, da li nas nešto boli. Ja recimo u tom momentu kad sam trebao da udarim još taj jedan ili dva low kicka sam imao tako jak bol u nozi, znači od mog udarca, ne od protivničkog, tako da to je to. Gde pronalaziš u tim momentima? Recimo to je četvrta runda, ti kao znaš u glavi, joj imam još jednu celu rundu, još tri minuta, gde pronalaziš u tim momentima snagu? Da li imaš neki sistem? Pa to je ta neka snaga volje, vere za pobedom, za sve ono što smo radili. Prosto nađe čovjek neku motivaciju, mnogo kriza ima u meču, mnogo momenata kad vi poželite da to sve prestane, da izađete iz tog ringa, da se nešto desi, ali onda opet s druge strane, znate koliko ste uložili u sve to, koliko sam radio za sve to i onda prosto nekako nađe se neka snaga dodatna da se izgura taj meč. I moram nešto još da ti pitam, a to je šta za tebe predstavlja kickboks? Šta za mene predstavlja kickboks? Pa ne znam, to je nekako, ja od kad sam se rodio, prosto volim, sam volio da gledam takve filmove i uživao sam u tom nekom, to je moj život, moja strast, prosto moj način života. Pitam te to iz prostog razloga što generalno ljudi ili imaju malo averzije prema borilačkim sportovima, znaš kada čuju jao kickboks, ring, tamo se tuku krv na sve strane, to oni tako malo teatralno i predstavljaju i zamišljaju, ali sa druge strane evo ja sam imao priliku da upoznam više boraca, kickboksera i stvarno pravi sportisti. Pa jeste, ljudi imaju predrasude generalno, ali i to polako se privodi kraju, sve više ljudi veruju da je kickboks kao i svaki drugi sport, mislim, pravi sport. Tako da i svi momci pravi, sportisti, kickbokseri su jedni dobri momci, lepo vaspitani, školovani momci, tako da to je čista predrasuda, ono, ne, ništa drugo. Kaži mi, pretpostavljam da očekuješ veliki broj prijatelja, ali i sugrađana sa teritorije cijele opštine. Tako je, pa podrška mnogo znači i ja se nadam da će ljudi doći i podržati generalno i sport i mene kao sportistu iz ovih prostora i da zajedničkim snagama da osvojimo taj pojas profesionalnog prvaka sveta. Ja iskreno verujem u to i radujem se sledeće nedelje
u isto vreme da ćeš biti gost, ali da će na ovom stolu umesto ove, pored vode, biti i pojas prvaka sveta. Mnogo sreće ti želim u subotu u meču za profesionalnog prvaka sveta, Vako Pro, 88,6 kg protiv Luke Žuljevića. Ja se nadam i puno ti hvala. Poštovani gledalci, hvala na pažnji, pratili ste još jedno izdanje emisije Strogo lokalno, a u subotu, ukoliko vas put navede na Novi Beograd, obavezno idite u halu sporta Ranko Žerevica, jer vas očekuje jedno jako uzbudljivo veče kada je u pitanju trofej Beograda i kickboks. Do sledećeg viđenja, prijatno i doviđenja. Strogo lokalno. Izmenama i dopunama i zadržavanjem opštinske odluke o mesnim zajednicama, sadašnja lokalna vlast smatra da mesne zajednice kao mogući oblik organizacije. Iz prilike septembra 2003. godine preduzeće Gramex promenilo. Strogo lokalno. U ovom danu veoma teško je dobiti željeni telefonski broj. Strogo lokalno.